U nedelji kada obeležavamo ustanak tekstilnih radnika iz 19. veka, rešio sam da i ja obučem radničku uniformu. Ali mislim da ovaj šlem koji imam na svojoj glavi, podhitno bi trebalo da pošaljem našim zadrugarima. Žestoki obračun dogodio se u Beloj kući pre samo nekoliko dana. Veliki sukob Maje, Marka, Marijane i Lune bio je veoma žestok. Pogledajmo zajedno. Si normalan, ne pilu oči! Samo nešto da očistim. Alo, šta je bilo? Šta je bilo? Aj, beži, skloni se. Aj, mrš, aj, mrš, aj, mrš. Alo, šta daješ to, budalo? Šta daješ to? Šta daješ to? Šta daješ to? Šta daješ to? Kada je Marko Miljković dobio šerpu mleka po glavi, trebao je nositi ovaj šlem za zaštitu, shvatio je da treba da nasrne na još jednu ženu. Šta je kurvo? Šta je? Ajde, ugaži me šolom, ajde! Šta je? Šta je? Šta je? Gde si Boži? Lepo rekoh ja. Bez šlema u zadrugu, nikako. Ni Sanji Stanković, ni njenoj devojci Matoroj ne bi pomogao. Jel ti to jasno? Ostaje, bre! Da li ti jasno? Ni svađa između Lepog Mića i Pavla ne bi mogla da prođe bez ovog šlema. Samo što treba da ga nosi obezbeđenje koje obezbeđuje Belu kuću. Kad ti dođi, mamo? Dođi, mamo. Dođi, mamo. Dođi ti, mamo. Dođi ti, mamo. Udaoš me kaveznom u glavu. Dođi ti, mamo. A kaveznom u glavu. Ajde, Miško. Kaveznom. Jebem li ti mrtvu ti mater usta, jebe ono sludivu. Mrš tamo košar jedan. Mrš tamo pička ti ona materna. Mrš tamo jebem li ti majku usta. Hvala vam što ste i ove nedelje bili sa nama. Ostanite na portalu telegraf.rs, zapratite nas na Facebooku, Instagramu, Twitteru ili nam pišite na jetset@telegraf.rs. Ono što treba da zapamtite jeste da mi imamo i novi profil, Telegraf, _jetset. Zapamtite, nama ništa ne može da promakne jer mi nikada ne spavamo. Laku noć!